Pre svega, izvorna definicija reči genocid je pokušaj da se uništi jedan čitav narod. To nije ono što se desilo u Srebrenici. Ono što se tamo desilo je ratni zločin. Srpske snage su dozvolile ženama i deci da odu. Pušteni su, nije im nauđeno. I pored toga, neki ljudi koji su ubijeni posle toga su bili borci. Rezoluciji sa ovakvom definicijom, kakve bi bile posledice po Srbiju, po srpski narod, ako bi ona bila usvojena, ako bi bila usvojena kojom se zločin u Srebrenici karakteriše kao genocid, da li to može i da posluži kao osnov za tužbu za ratnu odštetu? Ja nisam stručnjak za to pitanje, ali izgleda da bi to mogao da bude slučaj. Pre svega, najveći problem je u tome da Generalna skupština nije mesto, odnosno nije telo koje može da odredi šta je genocid. To nije telo istoričara i to su ljudi koji zastupaju određene države i države koje se bave politikom i ponekad glasaju ne zbog istine, već zbog politike. Slušajte, ja ne znam ni za kakav genocid koji je počinjen na Kosovu. Naravno, ja nisam ekspert za Balkan, ali to je upravo ono što sam malo pre rekao. Savršen primer. Oni žele da situaciju prikažu što je gore moguće. A šta je gore od genocida ili holokausta? Tako da će da tvrde da je izvršen genocid na Kosovu. Da li je to istina? Nije. Nije istina. Znači, skoro 100% sam siguran da nije tačno. Ali oni viču i genocid i nadaju se da će dovoljno zemalja da ih podrži, jer se to radi iz političkih razloga, a ne zbog istine.